dakle, o cenama za subvencije o poljoprivredi. Dakle, do sada je bilo 5.200 dinara po hektaru subvencije za poljoprivrednike. Sada ona iz 19. februara na vladi, sednici vlade Republike Srbije, ona je smanjena na 4.000 dinara. Da sada više i ne kriju da žele da unište poljoprivredu. Ova uredba će najviše, naravno, štetiti malim poljoprivrednicima, malim poljoprivrednim gazdinstvima, jer kada imate, na primjer, više od 300, 400 ili 500 hektara zemlje, vi onda i kada dobijete 4.000 dinara, to možete podneti i imate dobit. Ali kada poljoprivrednici, mala gazdinstva koji imaju 10 hektara, 15, 20 i više, do 50 hektara zemlje, oni nemaju nikakvu pomoć od ovoga, ne mogu ništa da pokriju sa tim i vi onda doživljavate da gasite sela, da gasite poljoprivredu i da to više ne kriju. Ovo nisu pustili medijima, ovo kriju kao zmija noge, ali evo mi ćemo ovu temu podići i mi ćemo vam pokazati kako država uništava poljoprivredu, sela i poljoprivredu. Smeta vam, jer sam prodao... Smeta vam, jer sam prodao... Jer sam podržao Aleksandra Vučića, Anu Brnabić, vladu Republiku Srbiju i stao uz državu Srbiju. Jesam, dragi građani, to sam uradio, jer to je jedina opcija. Sa ovakvom opozicijom izgubili bi i Kosovo, izgubili bi sve ono što je srpsko i ne bi se zvali Srbi, zvali bi se verovatno neka Tunguzija. Nikad to neću, nikad podržati, a vama, gospodo, znate kako kaže naš narod, onako iz milošti, putuj igumane, za manaste ne pitaj. Vidimo se na izborima, a ta će još više i lepše o vama ispričati, a ima puno toga. Hvala vam, dragi građani Srbije. Vidimo se vrlo uskoro tamo gde je mesto na biralištima, pa da vidimo koga podržava Srbija. Njih, retro-nazadnu Srbiju ili Srbiju sa demokratskim kapacitetima, Srbiju koja će braniti svoju otadžbinu, braniti temelje državnosti i biti ekonomski ne tigar, nego lav. Ja bih rekao lav, jer je ono što je juče obećano od strane predsednika države jasno rečeno. Idemo, dakle, da podižemo i srpsko selo, i srpsku poljoprivredu, srpskog penzionera i sve što valja u ovoj Srbiji. A vi, sramote jedne, nemojte više da mi se obraćate, pokazali ste koliko ste hrabri, jaki, nemojte više, hvala. Najveći lopovi koje je Srbija videla, koji su pljačkali Srbiju, koji su uništili Srbiju i koji hoće da se vrate na vlast, isto stvar da rade. E, nećete. Ponor, granica je postavljena, nikad na vlast nećete doći. Sram vas bilo i za Kosovo, i za Srebrenicu, i za sve one krađe, lopovluke, i pozivam i one časne ljude koje su ostali tamo, koji nešto vrede, da dođu, da zajedno borimo se za Srbiju, da damo podršku onome koje zaslužuje i nemam problem. Juče su mi rekli, hajde reci živeo Aleksandar Vučić, to su mi rekli i dobacivali. Ja sa ponosom sledeću stvar kažem. Živeo predsednik Republike Srbije, Aleksandar Vučić, nemam problem. Živela Srbija!